Svako od nas tokom života, tokom meseca, nedelje, dana doživljava različite i prijatne i neprijatne situacije i upravo te neprijatnosti koje doživljavamo talože u nama negativne emocije. I dnevnik je idealna mogućnost, idealan način da sve te negativne emocije stavite na papir, pogotovo ako nemate u vašem okruženju nekog bliskog kome biste se poverili. Pa čak i ako imate, verovatno to poveravanje nije izvodljivo baš svakog dana ili tako često. Stoga ćete mnogo više, mnogo dublje sagledati same sebe, svoje emocije, svoje težnje, ako ih stavite na papir i ako im se kroz određeni period vratite. Ako ih iščitavate, možete čak otkriti da vi u stvari u životu želite nešto sasvim drugo u odnosu na ono što ste verovali da želite, što ste možda imali na umu pod uticajem sredine ili pod uticajem nekog načina života koji se može nazvati rutinom. Dnevnik razvija našu kreativnost, pomaže nam da upoznamo sami sebe i svoje težnje, a to je zapravo suština našeg života.